Republički hidrometeorološki zavod objavio je upozorenje da će na Dunavu narednih dana vodostaj biti u većem porastu. Kako je pojašnjeno, očekuje se i prevazilaženje granica redovne odbrane. Postizanje i prevazilaženje granica redovne odbrane od poplava očekuje se kod Bezdana 19. na 20. septembra, kod Apatina 20. na 21. septembra, kod Bogojeva i Novog Sada 21. na 22. septembra sa tendencijom daljeg porasta. U vladi je održana sednica Republičkog štaba za vanredne situacije. Što se tiče Dunava i uticaja na ostale reke, očekujemo pik između 24. i 26. septembra. Procena je Srbija voda da će pik trajati 7 dana, rekao je premijer Miloš Vučević. Zbog obilnih padavina u srednjoj Evropi, u kojima ima i stradalih, raste vodostaj Dunava i u našoj zemlji. Očekuje se da će u naredna 4 dana na ulazu u Srbiju porasti 4 metra i premašiti nivo redovne odbrane od poplava. Premijer Miloš Vučević rekao je posle sednice kriznog štaba za vanredne situacije da se pažljivo prati šta se dešava u Austriji i Mađarskoj u zemljama centralne Evrope. On je tom prilikom podsjetio da je 2013. kada je Dunav imao poslednji put viši vodostaj, pik trajao 14 dana. Ovo je kraći pik i ne očekujemo veće probleme. Nešto veći izazov na prvom delu toka od Bezdana do Slankamena, a od Slankamena pa nizvodno ne očekujemo veće probleme, naveo je Vučević, akcentujući da nema mesta panici. Poručio je da ne očekuju dramu, ali da će biti veći vodostaj. Pre svega na Dunavu, nešto izazovnije kod Šapca na Savi, ali ne bi trebalo da to ugrozi normalan život, ne očekujemo ugrožavanje imovine i ljudi, istakao je Vučević. Nakon sednice potpisan je sporazum o uspostavljanju procedure za prenos hitnih informacija građanima u slučaju najave ili pojave opasnosti od elementarne nepogode ili tehničko-tehnološke nesreće između Ministarstva unutrašnjih poslova, Javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode, Vode Vojvodine, Direktorata za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije i Republičkog seizmološkog zavoda. U Srbiji je počeo da radi sistem SMS upozoravanja u ekstremnim vremenskim prilikama.